date pet porodica koje teško žive i kažete imali su probleme. Pa što niste rešili probleme? Imate poslaničku platu, imate platu profesora univerziteta. Pa što niste pomogli da rešite svoje probleme? Pa ste mogli da dođete da kažete, evo, ja sam pomogla da ti ljudi bolje žive, a vi kao društvo ste propustili nešto. Ne, nego vi uživate i gledate, haha, vidite kako su stradali, a ja ću sada dođem u skupštinu da poentiram. Na tuđoj muci da poentirate, to vam je politika. To vam je politika.